A jao, unučiće, sad ću vam pokazati kako se pravi domaća pita. O, mušica, eto ti! Ćao svima, ja sam Barbie i moja hrana treba da bude savršena i lepa, kao što sam ja. Kuhinja je umetnost, mračna i sumorna umetnost. Moje jela ćete pamtiti dugo. Hej, nemoj! Hajmo u izazov! Eto, tu smo! O, ćao! Vaš zadatak za danas je da pripremite ovakve savršene vafle. Izazov je prihvaćen. Sveže mlijeko mi je već u rukama. Odlično! A sad mi treba brašno, jaja i mikser. Odlično! Mlijeko je dosadno, treba dodati malo boje ovaj život. Sipat ću roze boju i plavu. Gledajte, sad imam 2 lijepa tosta. Odlično! Sipat ću ih u aparat za vafle. Zatvoriti i eto! Baš sam zadovoljna. To je mnogo lijepo. Što se dešava? Moj recept zahteva posebne sastojke. Da, tako je. I miš, naravno. Super. A sada uzimam kutlaču i mešam. Tako je. Fuj, kakav užas! Ti si užas. O, šta ovdje mogu da ukradem? Mamice, to je kostur! Eto ti! Nemoj da me diraš! Da li on potonuo? Jao, nisam htjela. Jao, da li si živ? Isplivao je! U pomoć! Bako, tamo čudovište! Sakri me! Ma šta se vama dešava? Hajde, kosture, vraćaj se. Odlično. Moje jelo je skoro spremno. Eto, gledajte. Svaka mi čast. Kakve oči! Daj mi to. Potrebno mi je za moje jelo. Još par dodira i eto. Ponosna sam na sebe. Bože, kakav užas! Moje jelo će biti 100 puta bolje. Dodat ću sladoled, zatvoriti drugim slojem vafla i ukrasiti sve šarenim konfetama. Tako je! Da, gledajte, to je divno! I sama bih to rado pojela. Još jedna kugla sladoleda i eto... Što je bilo? Misliš da treba dodati još i sirup? U redu, slažem se, to je baš dobra ideja. Divno, hvala na pomoći. Jao, omladino, prave vafle moraju biti sa medom, to znaju svi. Dakle, sipat ću što više. Tako je, meda nikad nije previše. Zatim ću dodati slatko voće iz moje bašte i to je to. Ovo je remek delo. Joj, devojke, jedva čekam da probam vaše jela. Dakle, trenutak istine. Započinjemo degustaciju. Probat ću prvo bakino jelo. Jedva čekam. Pa nije nešto. Fuj, ne. A ovo jelo izgleda bolje. Sad ću ga probati. Koliko sladoleda. Jao, da, to je divno. Topi se ustima. Jao, ipak moram probati i ovo. Izgleda grozno. Nadam se da je ukus bolji nego izgled. Srećno. Čekajte, ovo je zaista ukusno. Da, neverovatno. Baš sam zadovoljna. Ovo jelo je pobedilo 100%. Znala sam. Dakle, devojke, a sad mi napravite ovakav sjajan desert. Hajde, krenite. Ja počinjem. Prvo treba izmrviti ovaj keks. Udaram, tako je. Šta se dešava? To je zabavno, da, hajde, udri ga. To je to.
A sada sipam mrvice ovu činiju. Izgledaju kao zemlja. Super. A sad ću uzeti ovaj čokoladni grob u kom se nalazi kostur. Da, lepota. Wow, izgleda zanimljivo. Šta je to? Špric, ne? Mala nema pojma. To je samo šlag. Sipat ću ga preko. O da, boja je prelepa. Zatim pravim nekoliko slojeva. Dodajem drvo i još nekoliko ukrasa. To je to. Ojoj, šta sve nećeš izmisliti? Strašno. Ja to nikad neću razumeti. Šta se dešava? Ups, slučajno sam prosula marshmallow. Nema veze. Dakle, napunila sam čašu marshmallowom i eto, gledajte. Moj slatki desert je skoro spreman. Treba ga ukrasiti roze šlagom i naravno slatkim mrvicama. Dodat ću oreo kolač i to je to. Što? Ne sviđa ti se? Misliš da treba dodati još ukrasa? Hajde, nisam protiv. Da, tako je zaista lepše. Ne. Čekaj. Prvo ću ubaciti kašikicu. Čekaj, ne možeš još probati? A baka nije završila. Sad čekaj još malo. Da, brzo ću ja. Eto, već sečem jagode iz moje bašte. Jao, kako dugo, ne mogu više da čekam. Bako, požuri. Sad ću, Mila. Jao, ne, to je već previše, gladna sam. Ubacujem jagodu u čašu, a tu je čaša, loše vidim. Aha. Jao, kako dugo. Bako, daj da ti pomognem. Daj mi to. Stavljamo jagode, a zatim keks, šlag. Ukrašavamo sve i eto, konačno. Čekaj, treba još staviti ovo. Da, sad je sigurno gotovo. Prijatno. Konačno, hvala puno, bako. Jedva čekam da probam sve to. Ne, to nije nešto. Šta dalje da probam? Ovo izgleda zanimljivo. Kakav je ukus? Sad ćemo da vidimo. Onako, može da prođe. Da, nije loše. I konačno najlepše jelo. Nadam se da me ukus neće razočarati. Kako je sve slatko i ukusno. Da, divno. Oduševljena sam. 100%, ovo je pobednik. Da, ja sam najbolja. Šta sad da izmislim? Tačno, hoću ručak u kutiji. Moja kutija će biti najbrutalnija. O da. A moja najudobnija. A moja najslađa. Dakle, stavit ću unutra sendvič sa jagodama. Zatim, male američke palačinke, prelići ih čokoladom i staviti teglice Nutelle. Obavezno trebaju vitamini. To je jabukica, ali neće biti obična, već u obliku srca. O da, kako je to slatko. Idemo dalje. A zatim ću dodati divne čokoladice. I naravno Skittles bombone. Sve izgleda savršeno, jel da? Ne bre, moja kutija će biti bolja. Unutra stavljam sendvič sa sirom. Zatim crni oreo kolač. Nagetse sa sosom. I obavezno treba sipati moj čarobni napitak koji se pretvara u ligaca. Da, to je jako ukusno. Na kraju tamna čokolada. I eto, kompletan ručak je spreman. Jao, nemate vi pojma da li je ovo hrana? Sad ću vam pokazati kako se to radi. Ručak treba biti zdrav. Stavljam brokoli, prskavu šargarepu sa sosom, jaja sa kobasicom i vitaminski ražnjić od bobica. Ovo je pravi ručak. Prijetno!
O, da, vreme za degustaciju. Probat ću prvo ručak iz roze kutije. Da, to je ukusno. A šta još da probam? O, čokolada. Da, super, sve je tako slatko i ukusno. Zadovoljna sam. Idemo dalje. Opa, šta je tu? O, kako zanimljiv sandvič. I kolač. Zatim čokolada, nagijace i želje. Prela sam, sve je bilo ukusno. A šta je ovdje? Šta? Fuj, to neću jesti. Ovo ću probati. Pa voće ko voće. Dakle, ko je pobedio? Wednesday i Barbie, čestitam! Da! Dobro. O ne, baš sam tužna. Pa ako izvoli, ovo je za tebe. O, baš ti hvala, dušo. Volim te. I ja vas! Ne. Rekla sam ne. Jao. Ako vam se dopao ovaj izazov, obavezno stavite like i zapratite naš kanal. To nam zaista mnogo znači. Ćao, čao!